malo se osjećam neprijatno da prvi kontakt ovako vizualno imamo na ovakav način, ali vidjet ćemo se uskoro. Hoćemo, nadam se, ali s obzirom na situaciju izgleda ovo postalo normalno, moramo se navikavati. Ovo je nekako više zdravstveni bilten sada. Malo pre sam čuo tvoj kolegu Vladicu Ranđelova, trenera u ženskom klubu. Tamo su tri košarkašice pozitivne. On, kolega njegovi sekretar, vi ste istog dana u sredu imali također testiranje. Kakav je raport u tvojoj ekipi? Od nas je, hvala Bogu, svi smo negativni. Tako da u sredu na utakmici bi trebalo da budemo u punom rosteru. Matović nije mogao da igra prošlu utakmicu u Pirotu. On je samo bio prijavljen kao kontakt pozitivne osobe. Tako da on je isto sad na testiranju dobio negativne rezultate. Nije imao virus, nego je samo bio prijavljen kao kontakt. On je morao da bude u izolaciji, je li tako? Tako je. Kad dolazi na trening, kad se javlja? Večeras ga očekujemo. Da li je neko pozitivan u klubu ko se testirao? Samo sekretar. Đelević, niko više. Da, znači od nas 18, 19 testiranih samo. Hoće li biti ponovno retestiranje, da tako kažem, da se proveri, ili je... To je zahvaljujući državnim organima i Košarkaškom savezu. Sad ne znam tačno, ali otprilike na svake dve ili tri nedelje se vrši testiranje. Vidjet ćemo se u sredu uveče, pa ćemo se ispričati. Filip, hvala ti, dobrodošao u Pirot, ja sam to rekao telefonom pre neki dan, pa ćemo sarađivati, samo napred. Hoćemo, bolje vas našao i na vezi sve što treba, tu smo. Sve najbolje, čuvajte se. Hvala također. Pozdrav.